Stipe će ubiti John Jones. Ja sam rekao da to stojniće teškaš, da neće dobro proći u polutešku kategoriji. Cijeni njegovo znanje, on je jako dobar, ali on ima klasično kretanje i snagu teškaša i stil borbe teškaški. U polutešku kategoriji dečki su 10 puta brži i pokretljivi i nisu ti oni za svakoga. I nemoj zaboraviti varijacija oružja. Pogledaj tehnike koje se ispucavaju statistički, udarce nogama, front tipovi, koljena u skoku i to u poluteškoj i onda gledat u teškoj, koja se svodi na dva low kicka i krošeja. Znači svaka kategorija za sebe, stare. Da se vratim samo na Mio. Šta će sad napraviti? Ja bih najviše volio John Jonesa. Da, ja mislim da bi ga osramotio i ja mislim da to John Jonesu treba da bude bolji borac, da treba neko da ga prdrči dva puta po glavi i da mu kaže mali smiri se i nazad u dvoranu.